Dobro večer želim, dobro mi došli poštovani gledalci BN Televizija. Pred fajrom sa čomorom i večeras ćemo se družiti poštovani dragi gledalci. Nadam se da ćete uživati. Ovaj početak onako lepo obećava. Stevan perkusionista je uradio ovaj lepi cover. Ja ću ga posle malo pozdraviti i porazgovarati sa njim. Uživali smo, Stevane, svaka čast. Ozbiljan respekt. I momci su uživali ili jeste, ili niste ni malo ljubomorni bili, jel da, nisu, tamo posla, nema sujete kod mojih muzičara. Inače, ovi muzičari su sjajni, večeras će ispratiti sve moje goste. I kao što znate, i već sam najavljivao u prošlim emisijama, gosti iz celog regiona, gosti sa Balkana, imali smo, znači, goste iz Bugarske, dolaze nam iz Turske, iz Rumunije također. Večeras imamo jednu gošću koja je Rumunka, dolazi iz Australije. I evo za početak, poštovani dragi gledalci, orkestar Ace Jankovića. Jesi Janković? Naravno. E, dobro, Jankoviću, nismo sad pogrešili. Cepaj da vaš prvo. Jankovići, nisu svi Jankovići, nema li veze. Dobro mi došli, evo prvo gosta večeras, poštovani gledalci, sa novom pesmom. Otvorit će ovu emisiju, ima sjajnu pesmu, ja još ne znam naslov pesme, nisam stigao da naučim, ali možda je ovo preporuka i za sve vas, poštovani gledalci, pošto je nešto novo i premijerno, da dobro oslušamo, da potražimo ovu pesmu i na YouTube kanalu, on ima i svoj kanal oficijalni, pa potražite tamo i preslušajte i ovu i mnogi druge pesme koje on peva u karijeri. Peva opasno, to je ono što je važno i uživo, a boga mi i na playback. Na playback je još jači. Adnane Zirov, izvoli Adnane. Ona je
dušu zna, sunce moga neba, moja sudbina. Sve do kraja svijeta, tražio bih nju, najljepšu od svih, od svih najbolju. Nek nas čuva Bog, nek nas ljubav grije, nek nas čuva Bog, ona moje blago je i sve dajem njoj, čuvam je i branim kao život svoj. Ona moje blago je ispod vela to, i nek nas čuva Bog, nek nas ljubav grije, i nek nas čuva Bog. Adnane, dobroveče, dobro mi došao. Dobro večer, Gorane, hvala puno tebi, zadovoljstvo je moje. E, tako da ti kažem, ona moje blago je, tako se zove pesma. Ko je ovu pesmu uradio, Adnane? Tekst je pisao Milanko Ćirović, aranžman muziku je radio Sead Hamzić, poznati kao Sejo Boj. Pa gde je Sejo Boj, nisam ga dugo video i čuo. Je sad samo stvara kompozitorski ili pomalo i peva? Pa ja mislim da više stvara kompozitorski, ali tu je i pjeva i da. I pevaće, dobro. Malo ćemo iznenađenje imati i za naše gledalce večeras. Ovo je odlična pesma, mislim da je po tebi dobro skrojena. Ovo ti leži i ti ćeš napraviti sigurno dobar posao sa ovom pesmom. Imaš još jednu novu? Pa da kažem, da, još jednu novu imam, malo je brža. Također, ista ekipa je radila, ovaj Milanko i Sejo. Ova pjesma, ona moje blago je, onaj prvenstveno smo je uradili iz razloga što ja puno radim privatnih žurki, svadbi, tačnije. I onako smo je namjenski uradili za mladence za prvi ples. Da, ali nije baš ono prst u oko, što kažu onako, što kažu tako žargonski, ali ima lepu poruku, svakako i odlična je. Čekaj sad za početak, kad je pričat ćemo još malo o tome i o drugoj pesmi. Za početak imam sad malo iznenađenje odmah ovde, da te čujem malo nešto i uživo, pa ne znam, da te iznenadi Aca, a ti ćeš verovatno prepoznati, vidim da ti je dao mikrofon, pa da čujemo šta ste to rešili. Izvoli, ajde, ajde. Hvala. Brine majka kad me nema, da ne pijem s drugovima, a ti da sam nekoj drugoj zaspao na kolenima, a ti da sam nekoj drugoj zaspao na kolenima. Ne bilo mi što mi majka misli, već bi bilo što mi misliš ti. Ako nešto treba da mi bude, nek mi bude. To
treba da mi bude, nek mi bude to od ljubavi. Au, bre, Adnane, koliko ti dobro pevaš, brato, izvoli, sedi na prvu poziciju. Idemo dalje, poštovani gledalci, moja sledeća gošća živi i radi trenutno u Australiji. Rođena je u Bukureštu, a put je odveo preko Amerike do Australije. Jako voli našu muziku i, boga mi, snimila nešto na našem jeziku. Pevaće ona večeras i na maternjem rumunskom, ali ćemo pre toga čuti njenu novu pesmu koju je snimila. Stani suzu se pesma zove, sa nama je večeras Kristina Vojicu, Kristina Bela. Izvoli, Kristina. Dobroveče, Kristina, hvala ti. Dobroveče, Goran, dobroveče svima. Dobro mi došla. Ovo mi liči da je radio Patalo.
Tačno, niste ništa pogrešili. Da, prilike se negdje prepoznaje stil i muzika. Dođi ovdje napred malo, Kristina. Kristina dobro govori naš jezik i to je ono što je važno. Jako je rođena u Bukureštu i voli našu muziku. Od kad datira ta ljubav, Kristina? Kad si krenula da slušaš našu muziku i naučila naš jezik? Kad smo se preselili iz Bukurešta za Turnu Severin sa majkom i ocem, onda sam počela da slušam srpsku muziku na radio. Tako da sam počela da zavoljela sam tu muziku, a moja majka je bila pevačica, tako da sam nasledila taj talenat. Talenat od nje, jel da? I počela sam pomalo da pevušim kući, onako kako sam slušala reči. Kasnije sam otišla kod oca u Amerike. Dobro. U Americi. U Ameriku, tako je. I tamo sam počela da pevam po našim kafanama i malo po svadbama kod Rumuna iz Banata. Oni su me pitali za srpske pesme. I jednu po jednu trči, kupi kasetu, slušaj i pitaj šta svaku reč znači. I tako sam počela da pevam prvo, a posle da pričam. Odlično. Pričat ćemo još o tome, Kristina. Ajmo malo sada, ja hoću ti si Rumunka, daj mi ovdje, molim te prava. Vi volite našu muziku, ali da te čujem malo na rumunskom nešto. Ima jedna pesma koju svi znamo i volimo, a može na rumunskom, je li tako? Ajde. Evo, sedi pored Adnana. Idemo dalje, poštovani gledalci. Aco, evo tebi mikrofon. Imam jedno iznenađenje za sve vas, poštovani gledalci. Drugo on nije bio na ekranu. Njegov je lični odabir da tako bude. Ja ću ga pitati malo kasnije zašto. Inače, evo i na početku smo rekli da mnogo više sad radi kompozitorski, aranžerski i studijski. Ima on lepih hitova i jako ste voljeli njegovu muziku i pesme. Evo sad to malo drugačije ide kroz druge pevače, ali što da ne, tako ne bih ja bio Goran Čomorka, ne bih uspeo i da ga ubedim da se i pojavi večeras. Hoću na tvoje rame da naslonim glavu i pesma i hit koji svi volite. Biće i toga večeras, ali evo pre toga nešto drugo. Seo Boj sa nama, izvoli Seo. Sad me ne diraj, moja je tuga ovo, ništa me ne pitaj, nije ovo ništa novo. Govela si me na početak nove tuge, sad me ostavi i divaraj druge. Da si mi sreće donijela, koliko tuge ostavljaš, ne bi me tako oboljela. Sam teko sve varao, sada sve lakše bilo bi. Koliko sam te volio, znamo samo ja i zidovi. Da si mi sreće donijela, koliko tuge ostavljaš, ne bi me tako boljela. Da sam teko sve varao, sada sve lakše bilo bi. Koliko sam te volio, znamo samo ja i zidovi.
sad me ne diraj. Ništa me ne pitaj. Ja sam od onih što na greškama ne uče. Sad me ne žali više nego juče. Da si mi sreće donijela, koliko tuge ostavljaš, ne bi me tako oboljela. Da sam teko sve varao, sada sve lakše bilo bi. Koliko sam te volio, znamo samo ja i zidovi. Da si mi sreće donijela, koliko tuge ostavljaš, ne bi me tako oboljela. Da sam teko sve varao, sada sve lakše bilo bi. Koliko sam te volio, znamo samo ja i zidovi. Da si mi sreće donijela, koliko tuge ostavljaš, ne bi me tako voljela. Da sam teko sve varao, sada sve lakše bilo bi. Koliko sam te volio, znamo samo ja i zidovi. Dobro večer, Seba, dobro mi došao. Dobro večer, prijatelji moji dobri. Jako se radujem. Posle toliko godina. Jeste, jako se radujem što si večeras ovde i što si nam učinio zadovoljstvo da dođeš. Prosto kad sam čuo da si uradio Adnanu novu pesmu, nekako sam kroz glavu mi jedno prošlo, pa što ne bi čoveka zvao, šta on to sam kao nešto odlučio da se malo povuče od slikanja, ali rekao daj da ga malo vidimo i da hvala ti što si razumeo tu potrebu. Hoćeš da ti kažem iskreno šta je razlog? Da, kaži. Ti si bio jedan od rijetkih ljudi koji je na samom početku moje karijere bez korupcije i mita mene pozvao svoju emisiju. Pa eto, pokaže sam nekad kao dobro. Duboko nekako pohranio u svom mozgu, tako da te nisam odbio, nisam mogao i nisam imao obraza jednostavno. Iako nisam bio, mislim, 4-5 godina sigurno neko mislim. Jel, da. Imaš lepih hitova, Seo, i to jeste... Da, traju, pa hvala Bogu, nekako si sebi umeo da skrojiš i sebi i drugima. Mnogo je bilo problema sa tom pesmom i sećam se tvog početka, zaista probiti televizije, marketing, doći do nekih emisija, ali ja ne znam kako ljudi ne prepoznaju talent i kako su ljudi teški da naprave iskorak. Pogotovo u Bosni. Pa ja mislim da to nema razlike. Jer sam ja tada 2005. godine stigao kao jedan totalni outsider iz Njemačke, došao ovdje kao ono, ne znam, iz Padobrana me samo spustili sa pjesmom Hoću na tvoje rame, koja je čak bila ovdje na BN televiziji. Ja sam to tada izdao za renome. Bilo je stvarno velika podrška BN televizije i nekako se ovdje uvijek osjećam. Ono, znaš sad kao kod kuće i to, ali vjeruj mi da je tako. Jesi sad u Njemačkoj? Ne, nisam već dugo godina, 2009. godine sam u Sarajevu. Aha, u Sarajevu. A, da, ponovio si se. Čekaj, da ti čestitam Dobro, ti se dam uskoj. Ništa, sve u redu. Sve u redu. Ono što znam ću zadržati za sebe. Ali to je peti. Peti, Bogu, hvala. Nekaj se srećam. Šta je, nije ni važno. Čekaj, daj mi ono što je važno, Seo. Ajde ti zapravi. Njima gdje ću ja, ko da mi kaže, ko da zna, ja nikog nemam da mi da, ljubavi malo, malo zna. Ti ćeš sa njima gdje ću ja, ko da mi kaže, ko da zna, ja nikog nemam da mi da, ljubavi malo, malo zna. Jedno si ti, drugo sam ja, tebi je raj, a meni kraj. Ti ćeš na nebo, ja na dno, tako je suđeno. Jedno si ti, drugo sam ja, tebi je raj, a meni kraj. Ti ćeš na nebo, ja na dno,
tako je suđeno. Ti ćeš na nebo, ja na dno. Tako je suđeno. Bravo, Teo. Stani malo, stani još, molim te. Moram da se odam utisku i da kažem ovo što sam poželao. Urban momak, to se odmah vidi, i sofisticiranu muziku koju izvodiš i komponuješ i praviš. Što bi rekli, pravi seljak. Ne, nikako. Znaš zašto govorim ovo? Imao sam potrebu da kažem, recimo, dugo nismo pevali Rođu Rejčevića, recimo, i ovo je odlična pesma i hvala na izboru. Ja zaista volim Rođu, eto, i njegove pjesme, mislim, od prve do zadnje, ono. Da. Da li je to možda što je moje porijeklo nekada davno iz Crne Gore, pa to vuče, znaš šta je, taj sentiš dolje ka tom kraju. Može da bude. Sedi pored. Hvala ti puno. Ajde, živ mi bio. Idemo dalje, poštovani gledalci. Još jednu gošću večeras imam. Takođe, u svojoj karijeri ima pesme Patala i ona je opasan dvojkaš. Pravi, dobar, izvorni narodnjak, poštovani gledalci. Jako kvalitetna pevačica. I kolege između sebe kada pričaju o njoj nikada ne mogu ništa loše da kažu. Uvek samo kažu dobra je. Zaista je dobra pevačica. I večeras ima nešto novo i ja ću da pozdravim večeras zajedno sa vama Nenu Đurović. Izvoli, Nena. Bez tebe,
Dobro večer, Neno, i tebi. Dobro mi došla. Dobro večer, bolje te našla. Hvala na pozivu. Lepa ti je pesma. Hvala. Čuo sam je, već se mi to ima, je li tako, jedno koliko, mesec dana? Pa ima mesec dana, da. Otprilike, jesi li zadovoljna kako se ona kotira po ovo sada, po društvenim mrežama, YouTube kanalu i ostalo? Jesam, zaista, jel, u suštini nije veliki rizik, to je nešto što ja pevam, tako da... Negde je provereno, upravo sam trebao to da kažem. Da, to je provereno, da. Ti utemeljeno ideš stazom kojom dobro poznaješ i koja ti je sigurna. I neće da menjaš to, ništa? Pa ne bih da padam baš. Dobro. Šta je najbrža pesma u tvojoj karijeri? Daj mi to, haljine. Je li to najbrža? To je najbrža. Jeste. Možemo to brzo da čujemo? Možemo, naravno. Ajmo da čujemo, molim te. Šta god ste rešili, meni sad ovo pade na pamet. Može, nema problema. Ajde. Ona, dragi, kako ne vidiš to? Ko da si vezanih oči u mene sa njom uporedio? Ljubomorna stvarno nisam, malo mi je tebe žao. Posle mene nju da ljubiš, što si tako nisko pao? Daj joj moje haljine, nek se malo dopera, kako su joj šanse veće. Da ti mene zameri, da ti bude devojka, znaj da ona nikad neće. Daj joj moje haljine, nek se malo dopera, kako su joj šanse veće. Da ti mene zameri, da ti bude devojka, znaj da ona nikad neće. Hvala, Neno. Ajde, daj meni mikrofon, sedi, Neno. Dobroveče svima, dobro mi došli. Sad ćemo malo ovako da vas pozdravim pa da vas ponešto još pitam pre pesme. Adnane, evo, vratio si se iz Amerike. Je li ti nešto stalno ideš u tu Ameriku? Kad god dođeš ovde kod mene, ja te pitam za tu Ameriku. Za 6 dana idem. Opet ideš? Da. Čekaj, zašto si se preplatio tamo? Jel te toliko vole i traže ili šta je to? Pa... Ili pevaš za bakšiš? Skočio dolar. Skočio dolar, dobar. Mislim, pa zato sad ideš, pa to je istina, ali... Zato ideš, jel da? Novu godinu sam u Čikagu sa Peđom Medenicom, Jelmom Sinanović, evo, pozdravim ih ovih puta. Dobro, ja ga pitao jednom, priča svoju priču i tako i treba negde da se radi. Ja, kad me pitaju pevači, šta će da me pitaš? Bo ne znam, rekao, šta ću da pitam. Ja slušam šta vi govorite, pa iz toga vadim priču. A znaš kako, kad ne znaju pevači šta treba da kažu, oni samo udare reklamu i to je uvek dobar posao. Tako je, tako je. Čikago, dolazi vam Adam, pa bilo je do sad dobro i posjećeno, pa neka bude tako i za novu godinu. Jelmo je sa tobom, jel da? Jeste, Jelmo Sinanović. I Peđa Medenica. I Peđa Medenica, da. Idem ja tamo onda da uživam malo. Balkan Sound Promotion. Ma idi, to je odlično. Pozdrav za i moga i Ibru i Natašu. Eto, dobro. Kristina, ajde kad smo već počeli oko nove godine. Ti se vraćaš, ti si ovdje došla, što kažu, na kratko da bi malo ispromovisala novu pesmu. Imaš ti još jednu, jel tako, koju si uradila. Da pričam malo sporije da bi me razumela. Sve razumem. Sve razumeš, da. I planiraš i tu drugu da reklamiraš. Jesi li ti dogovorila novu godinu? Gde si ili... Jesam za novu godinu u Phoenix, Arizoni, u Old Town Sarajevo. Da. I... Viš kakav je to akcent? Amerika isto. Pa da. Isto također radim ovaj vikend i morala sam da se brzo vratim. Za Brisbane ideš, ili tako? Sydney u subotu, za Brisbane u nedelju. Pa dobro, sad ja ne znam kada ćemo mi da se emitujemo, da li će da... Ali sve pozdravljamo tamo po belom svetu. Sve i pozdravim sve moje kolege. Mi se dosta gledamo ovo u Australiji, ili tako, Kristina? Dosta se radi u Australiji, da. Da. Reci mi, tvoje umetničko ime je Kristina Bela. Tačno. Ti si to odabrala ili ti to neko dao? Ja sam to odabrala. Pošto moje ime se piše V-O-I-C-U, a čita se Vojku, a Niko iz bivše, tačno, Niko iz bivše Jugoslavije nije znao da mi kaže ime pravilno, onda sam izabrala
neko ime. Internacionalno da bi mogla da... Što svi znaju, Bela italijanski je lepa, a ja znam da sam lepa normalno. Pa tako je, Kristina, tako treba biti samouveren i tako i treba. Bila si u jednom lepom serijalu, učestvovala si u Nikad nije kasno i tamo si zapaženo i lepo mesto osvojila i prošla. Nekako je to prvi kontakt ovdje sa našim televizijama i našim ljudima i muzičarima. Tako je, tako je. To mi je donelo... mnogo više popularnost po Americi, po Australiji i ovde u Rumuniju radim i ovde ponekad svadbe, festivala i tako dalje. Tako da putujem širom svetom i radim ono što volim. Mogu se zvati srećna žena. Pa jeste, dobro da. Pa je li imaš nekog dasu onda ako si srećna žena ili si srećna zato što nemaš dasu? Pa i to ste negde u pravu. Pa vidim ja odakle ta sreća polazi. Sejo, dobro, mi došao, rekao sam ti već na početku i neću sad da se ponavljam, ali ono što mene sad zanima, tvoja odluka, Sejo, da se nekako povučeš malo sa ove varijante. Evo, studijski radiš, ti, tvoj brat, imate studio i dalje, se ne varam? Da, studio dalje stoji, samo što je moj brat 2015. apsolutno izašao iz ovoga. Ozbiljno? Sada ga zoveš, ne znam, ono... I ne stvara muziku, ni ništa više. Ma ne, kakvi, on ne želi uopšte da čuje više za to. A zašto? Kakve su to vaše odluke? Pa tako, jednostavno, ne znam, Goran, ja sam već djelimično bio sit kompletne te strade i svega toga i ono, kad sam upoznao svoju suprugu, sadašnju suprugu, kad je ostala u drugom stanju, rekao, hajde uzet ću ono godinu dana, malo da uživam i ja u toj trudnoći. Ne znam, evo, sedma godina, peta, šesta, sedma. Ti dalje uživaš u trudnoći. Ja i dalje uživam, samo što je došao drugi sin, hvala Bogu. Ali umeđu vremenu i radiš neke druge poslove, imaš jednu lepu agenciju, Renta Car, je li tako? Tako. Kako to funkcioniš? Pa eto, od 2017. godine, dok sam sjedio u kući, nisam znao šta ću sam od sebe razmišljao, šta raditi. Treba prehraniti tu decu, jel da? Ma dobro, to žena radi, tako da je okej, ja ležim. Žalim se. Mogu ti se pohvaliti, Gogi, eto, što se tiče privatnih rentakara agencija u Bosni, trenutno najveća agencija, tako je. Znači, ako nam treba neki luksuzni, dobar automobil... Tako je, bilo koji luksuzni, da li je to neki ekonomik auto, uglavnom automatik, pošto sam baš fokusiran na našu dijasporu i na taj arapski svijet koji dolazi ovdje da nas posjeti. Da, sa aerodroma radiš ono aerodrome. Tako, ja sam blizu aerodroma, 2 km, bukvalno. Čekaj da te pitam, kažu najveća mafija, taksi mafija i renta kar, kaže na aerodromu, jesi ti mafija? Pa jeste, znaš kako, mislim, ne bi sada da nikoga tu... Za taksi ne znam, slabo se vozim što se renta kara tiče, ne znam, dođe kao ponuditi nešto za 10 eura, na kraju platiš to 500 eura, razumiješ, dosta skuplje. Tako da ima ti skrivenih troškova kojima se mi ne bavimo. Moja nekako politika bila no hidden cost i to je to. Nema skrivenih troškova. Kada Adnan iznajmljuje automobile, šta ono, traži samo metke? Ma samo ove, najjače. Najjače, neće ovu trakavicu koja. Ja mu govorim, Bolan, ideš na BN televiziju, uzmi najslabije auto. Ovdje kad dođeš s tim autom, znaš li šta to znači? Odmah ideš u saunu na treći sprat, Bolan čovječ. Gogi znao čemu ja to. Pa ja sam došao s nekim slabijima. Tako se radi, tako je, brate. Ja isto vozim neku trakavicu, samo zato. Neno, kako si ti došla, Mila? Trakavicu. Trakavicu. Jao, pevači kad dođu trakalicom. Dobro, ajde malo da budemo duhoviti. Šalo se, naravno. Ko ti je uradio pesmu? Ja sam ovo isto mi zaličilo malo na patala, ali ti imaš tih pesama. Ko je ovo uradio? Ovo je lepa. Da, lepa je pesma zaista. Uradili su otac i sin Mihi, Čokan i Rade Čokan. Ti ih znaš sigurno. Mihijeva melodija, Rade uradio tekst, zajedno aranžman, tako mislim, zajednički. Tako da Rade otprilike neguje više taj neki melos Miće Nikolića. Jasno mi je. Nekako, znaš šta, i te pesme pronađu tebe. Da, to je zanimljivo. Su oni tebe zvali, jel? Da, mene odmah. Jel da? Pa da, negde, viš kako se prevači profilišu nekako, znaš, pa i ti autori. Je li imaju problem autori da izaberu? Evo, sad to pitam i tebe, Sejo. Kad uradite pesmu, Sejo, evo, tebe su zvali, je li tako ne? A ti kad uradiš pesmu, imaš problem da pozoveš nekog pevača da kažeš ja mislim da bi ti ovo dobro otpevao? Ili je to nešto kao ono radi sujeta ili možda kao, znaš, da će da te odbije pevač ili... Ma nije da je sujeta u pitanju, nego znaš ako svi pjevači dobijaju 5000 pjesama i onda znaš ti si samo tu još jedan u nizu, uvijek neko vrijeme... Pa znam ali neka imena ostvarena, je li tako i neka... Tako je, tako je. Znaš, ne možeš ti, ako te recimo
nego pozoveš nekog od kolega koji te znaju, šta znaš nekog umeš. Jasno, jasno se, ali moraš, Gogi, shvatiti da smo mi pjevači, to nije zanimanje, to je dijagnoza, razumiješ? I mi smo nekako ovce koji uvijek idu u jedan tor. Znaš, svi smo tamo poletli, hajmo tamo, mora da je neki izvor hitova. Da, jeste. Ali uobičajno volim kad nekome ono uradim, prvo to mora biti ono van serijski pjevač, inače mene ne radi to da ispravlja stalno u studiju, kao što je Adnan, i onaj nekako pjesma da se potrefi da to bude iza njegov vokal. Jel sebe smatraš sada, tu si sad onako išao po margini, pa da li sam pevač, da li sam kompozitor? Sebe sad smatraš pevačem ili kompozitorom? Kako bi volao da te percipiramo? Ne bi sebe nazvao uopšte, ja bi prije rekao poduzetnik. A, jel da? Ma ovo je otišao skroz u privatnike. Izgleda tamo bolje. Moj Adane, džaba tvoj glas, da mi idemo da otvaramo agenciji neki. Šta ti? Ili se držiš ti glas, a? Još može da se uzme koja stoja. Još držat glas, pa vidite. Moraš znati, vjerujem, pjevači uopšte nisu svjesni koliko imaju još skriveni talent osim pjevanja. Mi smo čitav život nekako zatvoreni, umno, i mislimo samo to znamo raditi, ništa drugo. A da pjevač zna koliko još može profitirati kroz svoje ime, on ne bi pjevao više nikad. To je vjerojatno kod mnogih na javnoj sceni, nije samo kod pjevača. Prosto, znaš, svi mi negdje imamo neke talente, ali kao ovo nam se deluje nekako najlakše i najbrže, nekako i ajde da ne ustajemo svaki dan i svako jutro, pa idemo linijom manjeg otpora, ali u principu... A i zona komfora, to je nešto što mi znamo. Koji je tvoj talent dnevno još pored pesme? Jel ga imaš neki? Pa imam talent za kozmetički salon, šminkanje, tako, taj neki... Ti si vrlo stilizovana žena, ti na svakom festivalu odneseš neku nagradu, ako, znaš, svi kažu dobro peva, ali uvek odneseš nagradu za scenski nastup. Pa to mi je nekako zadovoljstvo, ne znam, i smatram da je potrebno za... Da je potrebno, znači, nije sve jedno kako ćeš izaći pred kamere, što ono kažu, nikad ne znaš ko te gleda. A zašto bi neko bilo šta loše rekao za... Ako ne mora. Tako. Dobro, idemo malo na reklame, poštovani gledalci. Ja ću samo da pozdravim sve u Švajcarskoj, za sve ljude koji žive i rade tamo. U Švajcarskoj Đinđić krediti, lako, brzo, efikasno do željenog cash kredita, otkup postojećeg kredita i najbolje fiksne kamate. Mogućnost dobijanja autokredita, stambenog i biznis kredita. Besplatni savjet i analiza stručnog tima. Oni će vam predstaviti najbolje opcije za vas. U roku od nekoliko sati imat ćete najbolju ponudu za vaš kredit u Švajcarskoj na stolu. Dođete do njih, javite se njima, imate telefone na ekranu. Đinđić krediti su moja preporuka. Ako vam treba keša, ako zafali keša kod njih, ako ne fali, opet dobro. Tako, evo, Adnanu ne fali keš nikad. A mi sirotinja ćemo da se snađemo. Idemo na reklame i da zaradimo neke pare, Adnane. Pošto ćeš ti u Americi da pohvalim. Dobro, poštovani gledalci, evo posle reklama da predstavim ove mlade ljude. Ovo je Stevan, već sam rekao na samom početku, osvirao nam je onaj zanimljiv kaver. Ovo je Edin Nezirov, poslije ćemo i sa njim da porazgovaramo. Stevane, ti imaš mikrofon, izvini, ti nećeš pevati. Video sam te na Instagramu i poželao da te večeras ugostim i da prikažemo to na koji način ti kako radiš i stvaraš. Nekako si se malo odvojio vama bubnjarima, to nije baš perkusionistima ili šta, kako sebe percipiraš? Pa, konkretno perkusije već dugo godina. Jesi završio neku školu ili... Pa, išao sam privatno na časove, da kažemo, kod naših najboljih bubnjara, pa sam ja kasnije malo uz ovaj internet pomoć gradio tu neku karijeru i polako. To može tako da se nauči dobro? Pa, zavisi ko hoće, ko ima cilj, može. Jel da? Sve u životu može. Odakle dolaziš, Stevane? Ja sam iz Mionice, kod Valjeva. Dobro. Jako mi je drago što si večeras ovdje naš gost i što si pokazao. Evo, ti ćeš večeras malo svirati živo sa orkestrom Ace Jankovića. I hvala ti na tome, zadržat ćemo te još malo što kažu. A evo i Adnana. Ne, Adan sedi tamo, Edina. Edine, imaš mikrofon i ti drži ovaj posao da pevaš. To ti treba za pesmu. Hoću da pokažem, ovo je brat Adana Nezirova, poštovani gledalci. Mladi Edin koji se takmičio, pa nešto prolazi onako ko bos po trlju, pa ga izbace, pa ga vrate, pa sve. Čini mi se da si teži put imao nego tvoj brat. Jesi grešio? Pa ja mislim da je lakši, pošto imam njega. A pa dobro, to sad imaš lakši u smislu kad je on već napravio karijeru. Govorim za takmičenje. Je ti bilo lakše ili teže? Pa ja ću samo reći da je korona učinila svoje i da sam ja odustao upravo zbog toga. Zbog toga, to je bio razlog. Da, naravno. Dobro.
Pevaš lepo i ti, je li pevaš kao brat ili ovaj si tanji pevački? Ne bi o tome. Ne bi o tome, ali skroman, a u ljudi moji kako su namazani ovi nezirovi. Ajde da te čujemo mi, izvoli. Šta ćeš ti da otvoriš večeras? Ja ću da pjevam Romaniju. Romaniju, ajde pa ćemo da se prihvatimo posle i ostale kolege. Ajde. Više ne voliš, živim da preživim. Od kada me više ne ljubiš, kao da ne postoji. Moja vilo sunce pre. Sinoć spavala, da li još teče voda ili me i ti proda kraj našega knežak izvora. Hej, samo da mi je hladne vode sa Romanije. Usne vrele, moje dragane, to ne mogu da mi zabrane. Hej, samo da mi je, da se kući vratim ranije. Usne vrele, moje dragane, zar su me i one lagale? Čuvaš li mi dragu vilo ti, kad se šeher zamagli? Da li joj suze suše vjetrovi, dok me čeka na kapi? Hej, samo da mi je hladne vode sa Romanije, usne vrele moje draga, ne mogu da mi zabrane. Hej, samo da mi je, da se kući vratim ranije. Usne vrele moje dragane, zar su me i one lagale? Usne vrele, moje dragane, zar su me i one lagale? Pobjedi daljinu, između dva srca smanji razdaljinu. Dođi mi dođi, pobjedi daljinu, između dva srca smanji razdaljinu. Hoću na tvoje rame da naslonim glavu, sa tvojom crnom kosom da pomiješam plavu. Hoću na tvoje rame da naslonim glavu, sa tvojom crnom kosom da pomiješam plavu. Thank you.
Zovu nas, zovu, ljuba na proljeća, sastanke s tobom moja duša predosjeća. Zovu nas, zovu, ljuba na proljeća, sastanke s tobom moja duša predosjeća. Hoću na tvoje rame da naslonim glavu, sa tvojom crnom kosom da pomiješam plavu. Hoću na tvoje rame da naslonim glavu, sa tvojom crnom kosom da pomiješam plavu. Hoću na tvoje rame da naslonim glavu, sa tvojom crnom kosom da pomiješam plavu. Hoću na tvoje rame da naslonim glavu, sa tvojom crnom kosom. Hej, hoću na tvoje rame da naslonim glavu, sa tvojom crnom kosom da pomiješam plavu. Hoću na tvoje rame da naslonim glavu, sa tvojom crnom kosom da pomiješam plavu.
zaplakala tako. Kao sinoć, pored kuće svoje, čula sam priču da si opet sam, da ti loše ide iz dana u dan. Čula sam priču da si opet sam, da ti loše ide iz dana u dan. Kako da ti pomognem, kako da te smirim, kako da te utešim ili, kad kraj drugog živim, kako da te utešim ili, kad kraj drugog čekala i za mnom venula. Sad mi kaže drugar moj da je tuđa već odavno i da je sa puta pravog skrenula. Nemoj, nemoj, nemoj druže života ti tvoj, nemoj, nemoj, nemoj tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam, kao niko u životu nikad. Kako je nekad ona mene voljela, rastad
Kradu se sudbine, svako svojim putem krene, ali joj duša pored mene ostala. Nemoj, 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 druže, života ti tvoj. Nemoj, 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 tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa od tome da znam, kao niko u životu nikad. Voljela me žena ta. Hvala mojim pevačima, poštovani gledalci. Selimo se malo do Sarajeva, da, idemo do Sarajeva, tamo nas čeka Selmica Big Mama, da vidimo šta je večera spremila. Ja se ospam na svu odjeću koja nije brendirana, jednostavno mi tako koža reaguje. Ma to se za crveni kuprava alergija. A da ti ne pričam o licu, ma samo Diorov puder koristim i to je to, i ostala šminka, sve je to brendirano. A normalno, i, a javčet, sevo mi neko pozvoni, haj, haj. Što su ovi Kinezi? Jesu se i pokvarili, pa više ni kopija nisu kako treba. Pa ja vidiš, piše žior, da Bog sačuva. Mene ovi gosti kad se najave, ja ne znam gdje ću prije. Aščinca, evo Hadžbarić. Halo, dobar dan. Možete li mi pripremiti dvije šerpe s armi? Ali donijet ću ja svoju šerpu da izgleda ako da sam ja pravila. Dobro, dobro, sratit ću. Ajde, ajde. E sad mi treba burekđinca. Halo. E, mogu li dva pleha bureka? Ništa, sve svoje tepsije donosim da jez, da izgleda ako da sam ja pravila. Može, može. Ajde, prijatno. U kojem sad treba, u slastičana. Halo? Možete li me, molim vas, pripremiti baklavu, ružice i neku tortu, ali sve ko da izgleda domaći. Donijet ću ja svoje posuđe. Jeste, jeste, hvala vam. Prijatno. Još mi treba onaj čistač, deo. Halo? Jel i dalje radite ovo čišćenje? Možete li mi ekipu poslati da mi kuću očisti? E, hvala, hvala, prijatno. Što se čovjek umori kad se ovi gosti najave, da Bog sačuva. Ma neka čovjek ovako kad se sredi, ma dođe samog sebe da poljubiš, gledaj ti to, rodila majka. A nekad kad se pogledamo, meni dođe da se razvedemo od same sebe, da Bog sačuva. Kaže, organizmu je potreban san, 8 sati spavanja, pa bolam ja ujutro kad se probudim, ja sam hronično umorna. Čitavu noć se ja samo borim za onaj organ. Ja ujutro, pa ja na noge ne mogu stati, bolam ko da sam na treningu bila. Da Bog sačuva. Ma evo me kući dječu, već znaš mene, perem, čistim po čitav dan. Šta šušti, jel? Pa prijeću slonač, ma prispavila koljen. Dobre, poštovani gledalci, evo još jedne nove pesme za vas premijerno ovdje u studiju. U životu mom, Adan je snimio dve dobre pesme, sve je uradio da čujemo koliko je to kvalitetno. Izvolite. Thank you.
dobro ti je dobro bez nas dvoje. To mi uvijek kažeš kad se sretnemo. Dobro je i meni nikad bolje. Ja uvijek lažem te kada ti kažem to. U životu mom sve prolazi i pobjede i porazi. Otkad nema te moj svaki dan uvijek istom tugom je otrova. U životu mom i pobjede i porazi. Otkad nema te moj svaki dan uvijek istom tugom je otrovan. Lako ti je lako biti sretna kad u sebi srca nemaš ni malo. Ti nikome ne znaš biti vjerna. Mnogo si ih o mene bacila na dno. U životu mom sve prolazi i pobjede i porazi. Otkad nema te moj svaki dan uvijek istom tugom je otrovan. U životu mom sve prolazi i pobjede i porazi. Otkad nema te moj svaki dan uvijek istom tugom je otrovan. Hvala, Adnene. Odlična nova pesma, još jedna. Imamo hvala ovdje puno za premijeru. Mi ćemo to sada emitimo. Nemoj da nas rajkuješ tamo i da nam kačite ovaj ti se da branite. Ide samo na moj kanal, nije monetizovan, tako da nek sluša narod. Morat ćeš tamo da se obratiš. Ide. Nije na našem kanalu pjesma. Nije, je li? Gdje je Adnene? Gdje mi reci odmah da je to. Nemoj da me blokira to neko. Ma neću niko da te blokira. Molim te to da radiš. Ja ne uzimam pare od toga, nego samo da narod gleda. A tebi neka idu svi pregledi i lova. Jel tako? Isto Neno važi za tebe sa novom pesmom. Tako. Hvala vam što ste mi bili večeras ovdje. Nemam više vremena. Još bi malo da zapevate za kraj. Ako bude nečeg novog još, ja bih volao da dođete ponovo. Seo, prvo tebi se obraćam. Baš bih volao da malo kreneš ponovo. Eto, pa sad nije ni bitno što bi ja volao, ali eto ti razmisli. Ti vidi. Ti, pa ti vidi. Ako snimim nešto novo, prvo kod tebe ovdje. To ti je završeno. To je to, jel? Neno, hvala što si bila također. Lepa hvala ti je tebi pesma i ajde ovaj, da sa ovom pesmom kreneš, što kažu onako da ovaj... Beričetno. Beričetno, ja se nadam. Ja, ovaj, pa dobro, ide nova godina. Biće nova godina. Kristina, sretan let za Australiju, želim ti puno posla. Hvala. Dođi kad god budeš ovaj, imala nešto novo, da te ovaj, ugostimo i da ovaj, se vidimo ponovo. Hvala vam, jedva čekam da se vidimo ponovo. Bilo je divno večeras. Eto. Adnene, tebi, brato moj, čuvaj ovog brata i malo ga povedi u taj Chicago. Hoću. Da zapeva tamo nešto, da i on neku lovu zaradi dete i da momak malo ovaj, ima za devojke da potroši. Slažem se. Je to u redu? U redu. Ajmo za kraj još nešto da zapevamo. Vama, dragi gledalci, nisam rekao samo još nešto. Imam Đinđić kredite da podsjetim pre nego što čujemo numeru. Đinđić krediti lako, brzo, efikasno do željenog cash kredita, otkup postojećeg kredita sa najboljom fiksnom kamatom. Mogućnost dobijanja autokredita, stambenog i biznis kredita. Besplatni savjet i analiza stručnog tima. Oni će vam predstaviti najbolje opcije za vas. U roku od nekoliko sati imat ćete najbolju ponudu za vaš kredit u Švajcarskoj. Poštovani gledalci, gledamo se na prvom kanalu BN televizije subota od 21, drugi kanal BN televizije subota od 22:30, reprizni termini nedelja u 14:15, muzički kanal BN televizije ide vazda, ne znam kad termine, ali gledajte, što da ne. Ovaj, uvijek ima dobre muzike, hvala mojim gostima, oni su tu da vas zabave i da vam lepo zapevaju, a ja da kažem poneku, nikad pametnu, ali zanimljivu. Izvolite, hvala vam. We'll be right back.
Zaboravljaju se na nulem, ne šuškaju dimije. Presušila stara česma, boljela me jedna esma. Presušila stara česma, voljela me jedna esma. Dok sam bio bogatija, esma me je voljela, blago mi je uzela, s mladim momkom pobjegla. Evo me opet, pokraj stare česme, sve je kao nekad, pjevaju se pjesme, sve je kao nekad, samo nema, samo nema esme. Padne sneg, pahulje bele prekriju breg. I kad selom zavlada tama, pred kućom tebe čekaću sama. Kad zima dođe i padne sneg, pahulje bele, kad skriju breg. I kad selom zavlada tama, kućom tebe čekaću sama. Dođi da mi ruke greješ, dođi da se sa mnom smeješ. U noćima dugim belim, da sa tobom sreću delim. Dođi da mi ruke greješ, dođi da se sa mnom smeješ. U noćima dugim belim, da sa tobom sreću delim. Koliko dobrih i lepih momaka, vi ste mene izabrali najvećeg ludaka. Probao sam da se smirim, miran život ja da živim. Dva mi dana dobro krene, treći već kraj druge legne. Da se menjam sada ne ide, slavile bi da me ne bude. Znale ste vi dobro, s kim gubite vreme. Da se menjam sada ne ide, slavile bi da me ne bude. Ne kunite mene, moje bivše žene. Znale ste vi dobro, s kim gubite vreme. Zbog nekog da bolujem ili da se otrujem, fale ipak ne. Volim život svoj, baš je dobro biti ja. Sva što sam preživela, preživeću sve. Ma neka ide život, ja se ne žurim, jer dobijam ponekad, nekad izgubim. A novi je početak, svaki novi dan. Svako živi život svoj, ja ću kako znam. Ma neka ide život,
se ne žurim, jer dobijam ponekad, nekad izgubim. Al novi je početak, svaki novi dan, svako živi život svoj, ja ću kako znam.